Teška nesreća dogodila se večeras na Zrenjaninskom putu, 4 osobe su povređene u nesreći koja se večeras dogodila na Zrenjaninskom putu. Nesreća se dogodila u visini hotela Elegance, a učestvovala 2 automobila marke BMW. Nesreća se dogodila dok se BMW sa beogradskim tablicama kretao desnom saobraćajnom trakom prema gradu i u trenutku kada je prelazio u levu traku u njegovu levu bočnu stranu prednjim delom udario je BMW sa valjevskim tablicama, iz automobila sa beogradskim tablicama. Vozač i ženska osoba bez svesti prevezeni su na urgentni centar. U drugom automobilu bile su 2 putnice starosti 17 i 18 godina, koje su takođe prevezene u urgentni centar, dok je vozač star oko 20 godina pobegao sa lica mesta. Nesreća se dogodila dok se BMW sa beogradskim tablicama kretao desnom saobraćajnom trakom prema gradu, u trenutku kada je prelazio u levu traku u njegovu levu bočnu stranu prednjim delom udario je BMW sa valjevskim tablicama. Kako se može vidjeti na slikama sa lica mesta, automobili su smrskani, a delovi i staklo su rasuti po putu. Na licu mesta su hitna pomoć, policija i vatrogasci. Vozač BMW sa valjevskim registarskim oznakama, Denis, 23, koji je za sada nepoznatih razloga udario u BMW beogradskih registarskih oznaka i time sinoć, kako se sumnja, izazvao tešku saobraćajnu nesreću, pobegao je sa lica mesta. Proverom je utvrđeno da mu je vozačka dozvola pod zabranom do marta 2023. godine, ali i da u dosijeu ima čak 57 saobraćajnih prekršaja. Nesreća se dogodila sinoć oko 22 časa kada sa beogradskim tablicama kretao desnom saobraćajnom trakom prema gradu, a u trenutku kada je prelazio u levu traku, u njegovu bočnu stranu prednjim delom je udario BMW sa valjevskim tablicama. Denis, 23, je nakon nesreće pobegao sa lica mesta i zatečen je u urgentnom centru. On je zabodio lake povrede, a proverom je utvrđeno da mu je vozačka dozvola pod zabranom u periodu od 3. decembra 2022. godine do 3. marta 2023. godine, a u dosijeu ima čak 57 saobraćajnih prekršaja. U njegovom vozilu nalazile su se 2 putnice, Helena, 19, koja ima prelom butne kosti i ručnog zgloba, dok druga putnica koja je maloletnica, Ves, 17, ima prelom nadlaktice. Džemok, 37, zadobio je povrede opasne po život nakon čega je preminuo u urgentnom centru, a u dosijeu ima 1 saobraćajni prekršaj iz 2015. godine kada je, kako saznajemo, vozio u suprotnom smeru. Putnica iz njegovog vozila, Jasmina, i 34, takođe je zadobila teške povrede prelom vilice. Proverom je utvrđeno da mu je vozačka dozvola pod zabranom u periodu od 3. decembra 2022. godine do 3. marta 2023. godine, a u dosijeu ima čak 57 saobraćajnih prekršaja. U njegovom vozilu nalazile su se 2 putnice, Helena, 19, koja ima prelom butne kosti i ručnog zgloba, dok druga putnica koja je maloletnica, Ves, 17, ima prelom nadlaktice.